javno komunalno preduzeće Vodovod zajedno sa opštinom Šid finansira jedan za nas najznačajniji projekat koji je Vodovod radio do sada. To je znači zamena cevovoda PVC sa polietilenom FI 500. Ide nekih 800 metara mreže, 850 tačnije metara mreže od izvorišta do autoputa. To je prva faza zamene cevovoda. Znači skoro kilometar jedan mreže. Kroz ovaj za nas najgori deo gde prolazi kroz šumu i stvara nam dosta smo imali problema sa tim cevima. Ranije prilikom pucanja mnogo vremenski traju intervencije, dosta problema nam je zadavalo, tako da smo krenuli konačno zajedno sa opštinom Šid, kao što sam rekao, u taj projekt. Radovi su dosta poodmakli, nekih 80% radova je završeno. Radimo trenutno testiranje cevovoda i radimo šahte, odnosno spajanje starog dela sa ovim novim delom. Već postoji cevovod koji ide ispod autoputa, tako da ćemo mi samo nastaviti dalje. Znači imamo planirano drugu i treću fazu gde ćemo proći celo Batrovce i idemo dalje, znači prema Šidu, da kroz ostale faze u narednih ove 4 godine izmenjamo kompletan cevovod, znači kako se više ne bi dešavalo pucanje, kako više ne bi bilo restrikcije vode. Kakav je kvalitet vode sad trenutno koju Šiđani koriste? Kvalitet vode je na visokom nivou kao i uvek. Radimo pojačana malo te analize vode zbog situacije sa COVID-om i to. Radimo sad već preko, 60 analiza mesečno.